Da. Polako, tu si ti tek 2,5 nedelje. Da. Puta 3, ljudi! Pritom se ja ne palim, pozdrav Dior, ne palim se ono često, nego samo jedno tipa na dan. Pa ja isto jednom dnevno. Ne mogu da stignem pre. A imaš, brate, ljude ovde spavaju. Znam, ali ti znaš, pre si ono palila, pa su te ljudi ono skapirali. To da. Pa znaju da si tu kad god da se upališ ovde, znaš, niko još uvek ne zna ni koji je termin i kada dođu, kada ne dođu ovde. Puta 3, ljudi! Ćao, Bobo. Trn u oku, hvala ti, trn moj, ljubav za tebe. Sanja, ide Sanja, bravo Sanjice, svi srce za Sanju i za Trna, dobro, molim vas. Koliko ti je malo ovo, koliko ima? Čega? Nisam te čula. Beba. Beba? Koliko stara? 9 meseci. Malo ko bebči. Pa ono, raste, puzi, pa naučila je ovako sama da stoji, pa se sve drži za stvari tu u stanu, znaš, hoda, najjače. Samo pravi haos. Preslavsko. Znaš, ono, totalno mi je to promenilo sve u životu i... Svako to kaže ko dobije dete, bukvalno svako. Totalno gledaš drugačije na život. Ne idete u solarium, pa nisam ne išla u solarium, nego mazala onu kremu. Ja ne idem, vidi se, ali ring light me pobeli, svi me pitaju što si bela, pa ljudi, upalila sam ring light, nemam... Jel imaš ono da menjaš svetlo? Imam, ali ovo najbolje, mislim... Pa da. Ono sve ostalo, oči mi, bukvalno suzom ostalo. Znam. Ljudi, nisam... Tapkamo, šerujemo, svi! Jel si se oporavila, kako si? Nisam se oporavila. Nisam, veruj mi, i dalje sam ono, mada mnogo bolje nego pre tipa mesec dana. Pre ono, mesec dana možda konstantno mi ono podsvest i sve bilo sad. Vremena na vreme, znaš. Lavis, hvala. Zdravko, hvala na ružama. Bravo, ljudi! Bravo. Ajmo svi srce za Sanju, dobila si rukavicu i za Trna. Svi srce za Sanju i za Trna. Sanja, Trn, Lara, Zdravko, Neustrašik, Mima, Monika, Ofelo, Ket, Maja. Bravo. Ljudi, samo tapkajte, molim vas, ne snite se. Tapkamo, šeru. Ne znam šta vam se dešava. Ima vas u live-u, ne znam zašto niko ne tapka. Ajmo ljudi, tapkamo, šerujemo live. Hvala, Zdravko. Tapkamo, šerujemo, svi, i ruže nam trebaju za speed. Dobro, malo smo se popravili od tapka. Hvala, Tara, Olja, bravo. A moje kraljice, legende. Hvala, Ranko. Potresla sam se zbog komentara, majke. Nađi moderator. Pa nema ih, brate, dođu kad, znaš koliko kao moderatora, budu moderatori i onda vidim, snimaju live-ove, kao počeli snimaju live-ove, mislim se ljudi, i onda vrati kao, pa tu sam, sve sam ih stvarno. A što, čekaj da pitam, što prozivate Zdravka? Ne razumem. Ne znam ni ko je Zdravka. Tapkamo, šerujemo live, ljudi. Nemoj da ih prozivate ljude ovdje, da vas ne bi blokirala sve. Koji prozivate, naravno. Trajni blok. Znam, Zvezdo, znam. Samo tapkamo, ljudi. Ja ne znam. Hvala, Fez. Nemoj to da mutaš, nego blokiraj. To blokira, znači. Ljudi, da li ćemo imati neki ružice? Nema vređenja ljudi. Da li imamo ružice za speed? Četiri ruže nam trebaju za speed, ljudi. Ljudi, imamo li ružice za speed? Bravo, ljudi, bravo, ispunili smo speed, idemo sad na puta 3. Najjače. Malo na druge, ljudi, ružice, speed, alo, ekipo. Sad će tamo da dođu fanovi od Ša i Mione i ima da krenu na nas, ali mi ćemo da pokažemo koliko smo jaki.
Ne damo se, firmo. Ovo je Pa je Banula došla kod mog druga u stan, u kuću. Nepozvana na vrata. Pa meni na parking ispred kuće. Pa ti onda bolje da ima broj. Da zove pa da znaš koja je relacija, gdje, šta se može desiti. Haj se ne javi, ako se ne javiš ide story. Story gdje si ti pričao s njom recimo na telefona, morao si da pričaš, morao si da ugasiš live i da pričaš. Na video ili ovako. Ali nisi morao, što jesi? Da, što jesam, nisam morao. Ali ako ugasim live, ako ga ne ugasim i ako kajem puši kurac, onda idem na story. Ako idem na story, onda vidi cijeli svijet, a onda imam sramotu, a onda vide moji kući. A s mojima kući imamo ko iste osobe problem. Zato što znaju šta je ista osoba izazivala u meni i šta je radila meni i šta ja mogu da uradim. A jebi ga, ja sam njihov, vole me, ja sam njihovo dijete, kao što je njeni roditelji su protiv mene, ali ona je njihovo dijete, voleju, pa će njoj dobro, oni će i meni sugerirati, oni će ju podržati. Moji neće podržati, moji će napast mene, za nju neće reći riječi, ni za nijednu, napast će mene i mene će kriviti, ali desit će se nemir u mojoj kući. Moja sestra će postati uznemirena, ima 2 male djece, jedno doji, a jedan je dečkić tek od 3,5 godine. Tamo će objavljivati, govoriti neke stvari koje je u tom kontaktu sa mnom saznala. Pa će ti se desiti na onu stranu problem. Pa ta osoba prema kojoj više nemaš emocije ima svog momka, pa se to prenosi na njih taj problem. Pa to ide do tih razmjera. Pa prijetnje i ucjene. Znaš, ucjene. Doživjela u jednoj diskoteci, vidjela nešto što ja ne bi volio da se zna. Zna se u mom gradu. Pa znaš, nemoj to, možeš odgovarat, možeš najebat, pa nemoj ovo, pa nemoj ono. Pa peglaj. E sad je dosta. E sad više ne peglam ništa. E sad, znaš šta je sad? Sad smo zamijenili uloge. A ja sam znao da će meni puknut film. Vi ste zaboravili ko sam ja. Jel se vi da malo podigne naočal, se vi sjećate mene? Ja sam onaj Filip Car iz realitija, iz Zadruge, koji nikad nije dao na sebe. Pikslu i sve. Ne znam, Kristina, evo tek sam se upalio sad. Sad ćemo da vidimo. Ali drugari, samo tapkamo, šerujemo live. 80 samo 80. Drugari, da natapkamo 10 kapa igra. Morali smo opet, pošto ovaj Balkin, ja ne kapiram foru, non stop mi ubacuje neke botove i to. Koji je to trip kao. Šta kao? Ali ajde, nek se igraju. Ao, brate, je li moguće da opet radi čovjek? Ne, bot. Evo opet. Ubaci me botove i to je to, brate. I sad meni to kroz live, da dođu ljudi kod njegov live. Ok, brate, respekt. Ali pusti me, brate, da igram je. Opet, i znaš šta je poenta? Ne možemo, brate, da igramo normalno. Kapiraš? Jebate, život. Tako da evo, drugari, sada trenutno nema komentara, ja se izvinjavam, dok se ne odustave ovi botovi i te gluposti, pa ćemo posle ćemo da komentarišemo i to, da pričamo, da pišemo. Ne kapiram taj fazu, majke me, ne mogu da kapiram. Ne znam čime se ljudi bave. Tako da, drugari, tapkamo, samo šerujemo. Ja se izvinjam što ne možete trenutno da komentarišete, ali moći će kroz par minuta. Gledaj, ne mogu da igram, ubacuje mi botove, onaj Balkin, brate, ja ne kapiram koja fora to, brate. Sve s čovekom, brate. A možda igraš meč?
A mislim mogu, ali mi ubacuju one komentare i one gluposti i ljude ovde gore. Ne kapiram koja je fora, šta? Šta je čovekom, bre? A tapkanje? Da, to sve radi. A poeni kad igraš meč? Ne znam, ajmo da vidim. Kako ti to ubacuje onda? Šta? Šta? Pa onda ne mogu da igram, ajde. Šajde se igrat ćemo, ajde, ljudi tapkamo šerom. Pa ne mogu ne ja, ali ajde vidjet ćemo ako krenu onako da nakucavaju ljudi. Ajde, tap šer, ljudi idemo zajedno. Drugari, tapkamo, šerujemo live, ajde vidjet ćemo. Kako mi je bolje ovako kad igram s nekim ko može da komunicira, a ne neko da mi odvrne muziku tamo i ništa ne priča, ne mogu, majke mi depresija me. Evo igrala sam 3 meča jedva, ovo je bila depresivna 3 meča, kunem ti si. Jebote, šta je poenta, brate? Ajde ljudi, tapkamo, šerujemo, šaljemo ruže, ajmo ruže. Šta je poenta sa tim botovima? Šta mu je poenta? Pa ne mora da znači da je on, nemoj prvo da osuđuješ da je on. Uđite u Balkin Meksiko, uđite svi u Balkin Meksiko, tako mi izlazi. Karli. Mislim, ne kapiram, brate, poentu. Sve uzmem, nakucam tebi botove i šta? Ljudi, ajmo ruže. Drugari, ja se izvinjam, ne možemo trenutno da komentarišemo, ali posle ću da dozvolim. Tapkamo ljudi, tapkamo, šerujemo live ljudi. Pablo! Legenda. Pablo je naš, ljudi, ja sam mislila, sve vrijeme sam bila utripovana da je Pablo neki stranac. Kad on kaže ćirilica, sestro, ja ovako ostala u šoku, puno se. Ajmo ljudi 20 poena da ispunimo speed, svi zajedno. Drugari, da li imamo 20 poena da ispunimo speed? Ajde probamo da se igramo. Ne kapiram šta je poenta kod čovjeka, šta je trip, brate. Drugari, 20 poena, da li imamo? Travel. Puta 3. Ne. I kako ja sada da igram, brate? Jeli? Pa možda ispuniš speed ti. Pa ne mogu. Dobro, nema veze, isključi komentare ako ti je lakše. Isključio sam komentare, skroz. Ljudi, puta 3, idemo sad zajedno. Da, ali mi nabacaju ove lažne ljude gore, ne kapiram, brate, foru. Ma nema veze, nasvrći se na to, neće ništa ti se sjebe, imala sam i ja taj problem, ako što. A, dobro onda. Puta 3. Drugari, puta 3, ekipo. Pablo! Ajmo ljudi da se igramo, puta 3. Pablo, akrobata. Akrobatiko. Tapkamo ekipo, tapkamo. Akrobatiko, slušaj. Ao, brate, kad će stati s ovim glupostima? Ljudi, nemoj se nerviraš, samo nemoj si neurozan. Daj samo si neurozan. A tebra, ne volim to, koja je to fora, šta? Ne kapiram. Pa dobro, nemoj da se osvrćeš što igra igru, bitno ti ne ubacuje poene, čuti. To ne. Puta 3, ljudi, puta 3, pazimo se snajpa samo. Dobro, ajde. Ajmo, ekipo, tapkamo, ljudi. Odmale najsitnije lova. Drugari, tapkamo, šerujemo live, ajmo ljudi, igramo se. Pavlo, hvala ti puno. Ljudi, ne znamo, depresija neka depresija vlada ovdje na TikToku, ne može ni s nekim ni da se igra, majke moje. Svi su nešto depresivni. Nemoj samo da se nerviraš, jer ako daješ na značaju tome, gotovo. Da, ali ne kapiram, ne znam čoveka, koja je fora, brate, šta je to? Pa dobro, kažem. Ko je taj lik? Da, ali kažem ti jednostavno, ukažem. Brate, nek mi se skine sa live-a, bre, jebot. Šta, bre? Aaaa, gledaj ovo, gledaj, ovo ti je Balkin, gledaj. Pa to je on, što si ti pokazivala. Da, brate, ali daj bre, hoću normalno da igram, ne mogu ljudi da mi pišu komentare, ne možemo ništa. Morao sam da ugasim, brate. Spamuj mi, brate, live.
Joj, šta Se nakačio na moj live. Pa ne znam. Nek mu baci hita jednog i neće mu ubacivati. Pa da, kad mu budeš baci jednog hita, to je to, neće ti više ubacivati. Joj, zaokružili 700k na listi. Ajmo ekipu, samo tapkamo ljudi, šerujemo live. Ozbiljno ti kažem, kad mu bacio hita, to je to. Ajde igramo još jedno, ajde, ali nemoj da se osvrćeš na to, igraj igru. Brate, ako je do gifta, bacit ćemo gift, samo nek mi se skloni sa profila. Pablo, ljubim te, hvala Pablo. Ajmo ekipo, tapkamo, šerujemo live. Trenutno ne možete pišete komentare, ali sad ću da oslobodim, samo malo da prođe. Ajmo ekipo. Tapkamo i šerujemo, samo nemoj se osvrćeš. Sad ću ga... Tapkamo, šerujemo live, svi ljudi. Tapkamo i šerujemo svi ostali. Lošu kojoj radi mašta, da mi igra oko stola, kupit ću joj svašta. Dajte neku velu, da me greje danom, kao Boga da me gleda, dok im hlatom. Tapkamo i šerujemo live. Kojoj radi mašta, igra oko stola, ne vidim nikakvu aktivaciju ljudi, osim što na live-u. A ljudi, ja ljudi ne gledam. Moderatori, slučajte komentare, tapkamo, šerujemo live, svi ljudi. Igramo još ovu. Čekaj da pustim. Da pustim ovu. Maju. Bude sam lepa. What? Ljudi, 70 poena za puta 3. Imam jedno pitanje. Ne vidim aktivaciju. Nemaš prava ništa da me pitaš. Ne, jedno pitanje, ljudi pitaju, ponovilo se sigurno, pa neću da uveličavam, ali jedno minimum 100 puta. Ne želim tvojim ljudima da odgovaram, ljudi, još 40 pojena, ljudi. Nije uvredljivog sadržaja. Tu sam snajper, ljudi, još 40 pojena. Nije uvredljivog sadržaja. Ma ne zanima me, ljudi, još 40 pojena. Ne, ali stvarno je pitanje onako zanimljivo. Zanimljivo je. Ako me pobediš, mogu da ti odgovorim. Ne interesuju me pitanja. Ne zanimaju me pitanja. Tapkam, ljudi, svi šerujemo live. Ajde, Maja. Gde je Maja? Gde je Maja? Ja nisam devojka Ludrice, gde je Maja? Evo ga Januar. Šaljaju ljudi Irena koja je nama uvijek stala, ali nema veze, pozdrav za Irenu, ovim putem ima pravo da šalje žena kome hoće. Irena je videla koliko ljudi puta 3. Što prozivaš moje ljudi? Imamo rukavice, ljudi. Ne proziva majke, nego pitaju ko šalje, ja kažem ko šalje, šta? Ide Slobo Milošević, ljudi. Ajmo ljudi na P2, ajmo ljudi na P2. Idemo ljudi, idemo Irena, imamo rukavicu ljudi. Ljudi, imamo rukavicu, pokušava da izmanipuliše moje ljude.